Smo počeli. Večeras imamo i prvog gosta u MMA institutu, ni manje ni više nego naš proslavljeni UFC borac. Trenutno jedini koji je došao direktno iz Srbije u UFC, to je Duško Todorović. Dobro večer, Duško. Ajde, živjeli. Nemoj vodom, daj alkohol neki. Nema, vreme posta nema. Vreme posta. I ovo nam je prva, jubilarna, tako da nazdravimo. Duško, ajde da krenemo ovako od početka. Dobrodošao nam. Reci nam, kako ti se čini ova ideja, ovo što smo krenuli sve? Krenuli smo s jednim ciljem, malo pre smo i to najavili, a to je da krenemo da promovišemo borce iz ugla boraca. Znači, ovo je neki prvi put da imamo na našim prostorima podcast da borci intervjuišu borce, da uđemo malo u srž MMA. Pa definitivno zanimljivo delo ideja. Vidimo, u Americi ima brda takvih podcasta gde je borac, zapravo bivši borac u ulozi vojitelja, tako da... Znači sad će moći opušteno da kaže vojitelj gde si pičko. Bez straha. Tako je super ideja, sviđa mi se i eto, zanima me u budućnosti kako će to da napreduje. Nazvali malo prije. Ajde, živjeli još jednom. Evo, da kažemo nekako to što ti pričaš, ti si, možemo slobodno da kažemo, po starom kovu nekako kao naši stariji drugari, Gagi i Rođa. Mislim, mene su oni učili kako treba da se ponašam i sve, a nekako tebe i ova nastavio u tom nekom smeru. Malo je drugačije vreme sada, malo je više trash talka i toga. Jel ti to negde smeta uopšte što se tiče možda taj, da kažemo, što se manje nekako pridaje, da kažemo, normalnim tipovima, nego mora da bude pun paket i trash talk i sve. Pa u principu me ne dotiče baš. A možeš samo da mi kažeš što znači trash talk? Pričanje o smeću. Prljav govor, ali ne tako. O, živeli! Ne u tom smislu. Ne u tom smislu prljav govor, ali ja kažemo... Ne, pa glup sam, samo da mi objasne trash talk. Oh yeah, bitch! To nije bilo kad smo se mi time bavili, da. Dobro, sad je malo MMA onako, sve to postao neko komercijalno i na taj način pokušavaju borci da se prodaju, da skrenu pažnju na sebe, samim tim da zarade neki veći novac. Znači, hoće mi kažete da kaže trash talk, znači Vaso Bakočević. Trash talk. A što ti nisi pošao tim putem? Pa prvo zbog toga što trener Jova, koga zna od vas, svi ga znate, ali generalno od gledalaca, ko poznaje Jovu, zna da to ne bi prošlo nikad. Nije normalno, slažu se u potpunosti s tobom. To je tačno isto, ali to ne prolazi ta priča kod njega i generalno, realno kad pogledaš što prolazi na zapadu, gde to možeš da unaučiš ti ovde. Pa ti si na zapad, ti možeš da unaučiš zapad. Pa znam, ali nisam iz te priče, jednostavno. Mislim da to ili jesi ili nisi. Sad kad bi ja pokušao da vređam protivnike i to. Molim te. Ćelav si. Ne, mislim da mi to ne bi išlo. Vidjeli bi ljudi da je to onako lažno i ispod bi smešanje. Čekaj, ali evo gledamo UFC-u se, znači, dosta UFC boraca. Evo damo primjer DC. DC nije bio trash talker, da tako? I postoje nekako... I uspela mu je ta priča. Pa jeste. Da li si razmišljao u nekom momentu da kreneš, da... Ili misliš da još nije moment ili stvarno ne želiš? Da, ali pazi, šta je zanimljivo kod DC-a i mene je to zapala za oko u tom periodu. Tu postoji jedna granica koja se radi u svrhu podizanja hajpa i drugi ekstrem koji većina čak ne razume. Znači, on gađa u stvari zašto to uopšte i radi, a to je diže hajp. Sad, da li imamo neki domaći primjer ovde ko neko radi trash talk u smislu podizanja rejtinga i hajpa u regionu? Mislim da nema. U principu Vaso je realno tu najpoznatiji. Vaso je Jelena Karleuša. Znam Vaso Bakočević. Pa ne, mislim, on to radi od maltene starta. I uspeo je da napravi, da kažeš... Mi nismo bili za to dok smo bili zajedno, ali on je tako izradio sebe i to je to, to je Vaso. Mislim, to je okej, je bilo. Takav je od starta, nije to počeo u jednom trenutku da radi da bi, bar koliko ja pratim i znam, tako da
On je A od to uvek. može samo da bude Vaso, ne može drugi. Pa Nema da, drugi, mislim, to je to. kažem, ja sad kad bi počeo to da radim, sam sebi bi bio smešan. Ne bi bilo Bilo bi prirodno ono, nikako, da. bez veze baš. Što je isto zanimljivo, rezultatski dva najuspešnija domaća borca ste ti i Veli. Niko nije dogurao do UFC do drugog ugovora. I to ni jedan ni drugi nemate nikad niste ni imali taj put, da. Pa, Nego čist performans. po meni, bolje da skrenem pažnju na sebe sa onim što radim na takmičenju u oktagonu ili u ringu, bilo gde se borim jednostavno, nego ja sad pokušavam sa nekim tim trivialnim stvarima da skrećem pažnju na sebe, jer to je sve kratkog daha. Realno. A kako ti se čini kao politika u UFC? Njima, jer ti oni daju gaz da ideš u tom pravcu ili da budeš to što ti želiš. Neću trash talk, hoću da budeš svoj ili da furaš tu politiku koja njima odgovara. Ja u principu za sad, ovo što sam imao iskustva, nisam nikakav pritisak u tom smeru osjetio da sad se od mene zahteva da nekog izvređam ili nešto. Uvek imaš taj media day pre borbe, posle borbe te isto, imaš par intervjua, ali nigde tu nema bilo kakvih, tih škakljivih pitanja. Normalno im pitaju, lupam, za Contender Series se sećam, bilo je šta misliš o protivniku i tog tipa neka pitanja klasično postave, ali ništa sad da te navode, da izvuku nešto loše iz tebe, nego jednostavno najnormalniji intervju. A reci mi samo još jednu stvar, molim te. Šta nas najviše interesuje? Kako je Burazero tamo u UFC-u? Znači, mi smo o tome sanjali ceo život i nismo otišli čak ni u ulozi gledaoca, a ne borca. Kako je kad uđeš u onaj oktagon? Pa u oktagonu, u principu, isto. Ali si stvarno verovao kad si krenuo da ćeš da završiš tamo? Od prvog dana. Bukvalno to. Mislim, to su uvek neka maštanja, ne znam, neko ko trenira košarku, on tamo verovatno u glavi ima Michael Jordan. I mi smo maštali, nismo mogli da maštamo tako daleko. Mi smo dogurali do Bellatora, ali to je sve što smo dobacili. Pa dobro, u to vreme dogurati do Bellatora, pričali smo malo pre. Opet i to je Inače, publika koja ne zna da gospoda sa leve i desne strane, inače, u to vreme, koja je to godina bila? 2010. godina. To bi bilo ravno, evo sada, da kažemo da je Elon Musk organizuje UFC na Marsu. To bi bilo to i mi kao da se borimo baš na tom eventu. To je tad bilo, ta borba na Bellatoru. Ali to za nas nije bilo tako. To je za nas bilo drugačije. Pa misli, kako si ti došao do Bellatora? Ja sam dobio ugovor preko Facebooka sa Bellatorom. Znači, neverovatno. Naš drug, mali Radoš pokojni, napravio je taj dogovor sa, ne znam kako se zove, njihov glavni menadžer. Scott Cooker, ja mislim da je promotor njihov, da. I preko Facebooka dođe čovek, ćeš da radiš, ajde ja da radim, da mi žvajznem preko ustiju, ja da radim Bellator. I odem ja tamo, Ne, stvarno su bila druga vremena i ja sam tad bio klinac, vi ste mi bili stariji borci, bukvalno kao starija braća i ja se sjećam da u to vreme bukvalno je bila maltene nemoguća misija. Pa ne, čak i ne znam, dok nije Veli prvi ušao u UFC, Gagi je vodio kao najuspešniji što se tiče rezultata. Ne znam koji u većoj organizaciji bio. Ja sam tad prestao da se bavim sportom i to je to. Što se mene tiče, ja sam najuspešniji. Mislim, u vaše vreme je bilo uspeh doći trenirati u Ameriku. Koliko se sećam da vam je to bio san. Eto, ja se sećam priča, kako se zvao onaj Black Gym ili... Da, Black House. Black House Gym, da. Izvini, sećaš se kada su nas pozvali iz... Pa ne, to je London. Da. Kad su nas odbili za vizu. London Shooters. Bog nas pogledao. Još uvek sam srećan zbog te odbijenice tamo. Nismo otišli kod ti go. Tad je bila priča da je trebalo da onaj Kongo Bisping i on. I Bisping, trebali su im sparing partner. A tačno su vidjeli da možemo da ih useramo. A profesionalizam na tom nivou je platiti nekog da dođe da te masakrira. I mi dobijemo odbijenicu. Sva sreća. Inače bi bio masakr. Sad, taj Dana White Contender Series što si radio i sad si spomenuo taj intervju. Nije bio trash talk, ali je bio u fazonu Ivan Drago, if you die, you die. Tako izgledao i ekstra intervju je bio. Imao si ekstra meč. Ja tako? I
realno dobar performans. Dobio si zato što nije bio tehnički neko ludilo meč, ali je dosta srčan meč bio i dobio si... Zato što je smaro, Da, i dobio je ugovor zbog konstantne akcije. Bukvalno vi ste se tukli na žici konstantno. Znači to je bilo rvanje tuča na žici i prlja boks. Prvi meč za ulazak u... Za ulazak u UFC. A to je bilo nešto, Jova nije uspeo... I ovo je bio na Skype-u, ako se ne varam. Ne, na Whatsappu. Nekome već ja da vam kažem, Jova je kriminalac. I nisu ga pustili u Ameriku. Provalili su Bin Ladena. Utajio je porez. Utajio je porez i nije. Ispričaj nam malo ukratko taj meč, kako je prošao. Mislim, kakav je uopšte Eš bio protivnik? Pa ništa, od starta, ideja je bila da Jova... Izvijem se. Da Jova normalno ide sa mnom, ali odbili su ga za... Kako je to uticalo, brate, na tebe? Psihički ovako. Pošto ljudi o tome najmanje... U principu, meni nije problem da budem... Ja sam u početku bio tamo sam, ne znam... Izvini, nisi me pitao, moram ti kažem. Meni kad nije Rođe išao sa mnom u Bellator, kad je išao ka meni... Zato te i pitam, jer ja, na primjer, na posljednjem veču, njega su vratili sa granice. Dobro, neću kažem zbog čega. I ja nisam imao nikog u uglu i to me dosta poremetilo. U tom trenutku, kad je borba, osjeti se velika razlika. Imao sam ja, bili su mi Nikola Savović i Vuko Stešić. Vuka, znate, on je trenirao. Stara, mala ali vidi, ali drugo je kad imaš čoveka koji je non stop bio pored tebe. Baš to kažem. Oni mogu da mi kažu i najbolji savjet na svetu koji će mi u tom trenutku pobedi borbu, ali jednostavno nemam s tima izgrađeno. A energetski, kako ti, jel ti narušava nešto, ili osjećaš nešto? Ne, samo eto tu razliku jednostavno, primajući te savjete iz ugla, mislim da je Jova bio tu, to bi možda mnogo ranije bila i završena borba, možda prva, druga runda. Hoćeš da kažeš da nisi slušao ugol uopšte? Pa u principu ne. Onda je odlično bilo. Onda je bilo top. Jer nemam izgrađeno nikakvo poverenje s njima. On meni može da kaže... Nemaš vezu, psihičku vezu. Sad ovo što ti pričao, meni je ovako vizija napravljena ovako, Jova Splinter, ti si narandžasta ninja gornjača koja voli picu ili ćeš da prebiješ čoveka da bi otišao na burger. Nastavi dalje, molim te. Upravo tako. Ništa, kažem, tipa, isto zanimljiva priča, ne šalju ništa za karte i završimo trening, ja slučajno pogledam mail i vidim, stigo mi u tom trenutku mail, sutra ujutru letim. I onda smo, neki ludački let je bio tipa kratak layover, ne bi ni stigo da pređem i onda smo brzo menjali to. Tipa let je bio tipa 6 ujutru, ja u 11 uveče vidim da baš malo vremena je bilo. Onda su mi pomerili let za par sati, išli smo čini mi se, slagaću dao preko Londona ili tako nešto, to jest išao sam i ništa, to je to u principu. Kažem, Nikola i Vuko su išli sa mnom, Nikola ima njihovo državljanstvo, Vuko je živi u Njujorku već neko vreme, pa je došao. Samo reci, Vuko je živi na crno još uvijek ili ne? Sad ima ženu, dete, sad je Amer postao. Green card. Green card, lagar. Kako se zove, mislim, eto, dalje istorije, bukvalno, ti i dalje pišeš, Bogu hvala, nadam se da ćeš i nastaviti dalje tako. Imaš meč? 21. maj. Kako, 21. Maj. Maj, izvini. Protivnik. Protivnik Chidiem Njokuani. Komo? Komo? Inače, koliko ima mečeva? On je dosta iskusan, ja znam. Je li on bio u UFC-u pre ili je u Bellatoru? U Bellatoru je bio dugo. Iskusan jako borac. Radio sa Koreškovim, radio je sa John Slatorom koji je isto u vrhu middleweighta. Ali dobro, nikad nije radio ni sa kim iz Srbije, nije? Nije. Tako da, to mu je možda slaba tačka. Što bi rekli ovi moji iz Prijepolja, it's time. Komentar na to da ti svi kažu diži ruke. Jesi radiš na tome, kako je tvoje mišljenje? Ili dalje lepeza. A? Ili dalje lepeza. Videli smo, svi ste gledali mnogo borbi i ljudi koji dižu ruke pa ih uspavaju. Tako da nema tu sad, Jel se nešto menja sad za ovaj meč? Pa u principu samo je taktika možda drugačija u odnosu na neki drugi meč, ali zna i Sloba, ja u sparingu
to mi je jednostavno jače od mene. No, ko zna kako tekvondo otprilike izgleda, niko od njih ne skakuće odavde. Tako da često u tim nekim trenucima padnu mi ruke, odradim eskilažu iz tela. Tako da to mi je nešto, Znači, hoćeš da kažeš da ćeš i dalje raditi to. Nemaš u nameru određenim trenucima. Da, nemaš nameru da ispravljaš to, a? Ne, sad kad je pokazao ovo, sekundu mi je jasno, a do sad mi nije bilo jasno. To je kad ne možeš da skakaćeš sa bokserskim gardom. Da, sad mi je jasno. U principu nije, da neko mi sad, nije meni Jova rekao, drži ruke dole i izbegavaj. Sad ću se nadogradim na rođenu priču, pošto dobro pitanje, eto, taj meč, svi su ti u stvari kritikovali posle prvog poraza, ali tako? Pa dobro, to je normalno, to je... Sad, ajde malo da pričamo, sve lepe stvari pričamo, sad, ajde da čujemo. Samo da te pitam pre toga, a zašto nikad nisi možeš da biraš džim gde hoćeš da odeš da se spremiš? Ti ćeš ostati u Sekuturu, tu iz Jovu. A zanima što nikad nisi otišao u neki ludački džim, možda biraš? Evo, na primjer, pređeš u Crvenu zvezdu, mi sad otvorimo klub. Samo ako navijaš za Partizan, ako ne može. Ne, ozbiljno. Nekad se nisi spremao. Pa ja sam ozbiljan, brate. Kakav Jova, bre. Ne možete tako da se obraćate čoveku koji je stariji Od Vučića. Evo, Gagi te pita za klub. I mene baš, ovo pitanje me baš zanima iz razloga što mnogo kritika si dobio i sa te strane. Zašto? Ne kritika, znaš kako mi... Ne, dobije i da se Ti ne možeš komentari. tehnički više da uči, tebi treba sparing, treba ti sparing partner. Sparinguješ sa... To je tvoje mišljenje, tako? Da, s kim sparinguješ? Evo ja ću recimo da... Sa gospodinom ovde, sa oba ćelava gospodina sam imao prilike se spremam. Sad imamo, kod nas je Negucić, ko ne zna. Stefan 100%. Stefi 100%. Stefi 100%. Ne, Stefi Negule, Negucić. Negučić. Ja se izvinjavam, mene krenulo. Dopunite čovjek. Dopunite čovjek. Molim vas. Ajde, mislim, daj objasni nam malo, eto, taj vaš neki stav za taj klub. Evo što je Gagi pitao, zašto se ne pokuša da se ode, na primjer, neki američki džim? Imamo tog Rakića, imamo... Ma imaš milion i jedna opcija, sigurno bi te primili. Jova nikad nije branio niti nešto, kad god smo išli u neki kickbox klub ili boks klub. Treći put pominje Jovu, nismo ga pomenuli, samo smo rekli da je učitelj Splinter. Dobro. Uvek je podržavao te ideje, ali generalno po meni šta ja imam osjećaj da je najbitnije, mislim Sloba trenira, pa vidi on neko ko stoji sa strane i daje ti prave instrukcije i prave stvari koje trebaš u tom trenutku da radiš. Kad se spremam za meč, mislim da mi je mnogo bitnije da imam dobru taktiku, da se to dobro spremi i u tom trenutku lupam. Ako sad radim sa visokim protivnikom, ko što radim, šta me i treba, idem u neki džim da će neko niži gleda da mi otkine glavu i onda ceo trening će da bude... A moraju svi da se posvete, pravda, gdje god da odeš, ti si UFC borac, ti moraju svi da se posvete tebi. Ali ima istine, ovo što govori, nigde neće dobiti toliku pažnju. Mislim, ja sam lutao, da kažem slobodno, dosta i Si tamo šraf u ogromnom sistemu, jedan od 50 boraca. A ti si bio u Švici dugo vremena. Bio sam ja i u Švici, i u Švedskoj, svuda sam bio, ali kako se zove... Što sam i ja primetio i meni odgovara od kad sam prešao, od kad treniramo zajedno, to jeste da kada borac ima meč, da li ti, da li ja, da li Stefi Negučić, stvarno se radi isključivo za nas, priprema za meč i to je ovo što ti hoćeš da kažeš, pretpostavljam. Mislim da ti ja ne uzimam reč iz usta. Pa ne, to je to u principu. Jer kažem, kad si u nekoj off sezoni, kad nemaš borbu, ok, otići, čisto se testiraš, možda da radiš neki jači sparing, ali da ti malo zvoni glava, šalim se, ali generalno... Reci mi, zašto nemaš jednu tetovažu? Ti uopšte nisi u trendu, majke moje. Znači ideš u UFC, trenaš u Srbiji, nemaš tetovažu. Nezgodni mesime sam, šalim se. Bezobrazniče! Ne valja. Pa nemam, nisam, najbolji drugar mi je kum, to jest sada već tattoo majstor Filip. Koliko naplaćuje? Srećemo nešto ispod
To ti je kum. Onaj mali. On ti kum. A pozdrav za Filipa Tatua. Tatua, Sloba će vas vrati da... Neće, Sloba isto kod Dule, Limpičić. Neka, dobro. Nema sad Duličić da bude... Da kažemo da si ti prošao sve što bi trebao i otprilike Gagi i Rođa su, da kažem, organizovali MMA savez. Ti si prošao ceo MMA savez amatersku, bio bez poraza. Dobro, to smo mi nameštali da bi on bio najbolji. Da, namestili ste u karijeru. Reci mi, Rođo, je li on pobedio sve naše tamo, jeste? Nećemo o tome pričamo, seci ovo tamo. Set. On nam je poništio taj deo karijere, trenerski, ali... Tako da vi ste i dokazali da iz Srbije može da se ode u UFC i da može se takmiči na najvišem nivou. Može sigurno, sad sam već koliko, 4 ili 5 borbi, ako računaš Contender Series, radio s tim ljudima. Drugi ugao što je najbitnije, znači još 4 borbe. Pa to, nisam osjetio sad neku svemirsku razliku. Jednostavno, sve sto ljudi od krvi i mesa i oni tamo što rade u principu isto što i mi ovde, samo to izgleda malo lepše. Ništa, evo, podržavamo i ovu, šta da kažemo, dokazao nam je da može Srbije. To pričaju svojim. Dobro, izvinjam se. Što se tiče i ove Kamenog, nemam što da kažem za njih, sem da su najbolji treneri. Majke mi moje. Pa. A pazi da se držimo kod Jove malo. Kako objašnjavaš to? Koliko on dugo drži klub? Pa pre nove ere krenuo. Pre više 20 godina. Pa u prošlom veku. Je tako? Prošlom mileniju. Bilo u februaru, čini. Pa i sad šta je zanimljivo? On je toliko dugo na sceni i ti nisi ušao u UFC, on nije imao nije imao generaciju 100%, ali teško je da imao nekog ozbiljnog borca na profi nivou. I sad šta se dešava? 15 godina sigurno. Upali mu se džim, drugi poplavi. Zapali se, zabuklo. Pazi, sjećam se u tom momentu da je bilo baš svako ko je iole normalno rekao bi vidi, ajde brate, dosta mi je svega ovog. Ne, to je baš bio... I to je pregromeo. Aksuzan period. Da. To je bilo na 1. april i sad vidimo Sjećaš toga? Da. Stvari, ti misliš da ste sažali od Dana White i da je pozvao Duleta tamo zbog tog sve? A da, pa vidim ja, nešto mi se ne poklapa. Znaš šta mi prolazi kroz glavu? Kad pregromiš tako neke... Ja verovatno ne bi pregromio. Posle kiše dođe sunce, kažu. Ali vidiš šta je došao posle. Posle sunca došla kiša. Pa opet sunce pa kiša. Pregromio sve to i posle si ti ušao u UFC, napravili se jedna brutalna konstrukcija ljudi u klubu, vrhunski trening, koliko je moralo je da prođe 15 godina nekog rada, gde si ti jesi u vrhu, ali nisi po mom mišljenju nikad broj 1. I onda, posle svi ti pehova koji bi svako normalan rekao, ajde, znaš, dosta je više sad. To si dobro rekao, svako normalan. Čovjek je pregurao to i sad je definitivno broj 1, već ne znam koliko godina nazad. A nema šta, Jova često kaže, treba znati čekati, definitivno strpljenje mu je jedan kvalitet koji je presuda, ja mislim, u celom tom uspehu i treba istrajati kroz sve te godine, realno, da radiš nešto toliko dugo. Na tu priču što je Rođa spomenuo, tad, koliko sam čuo, a čuo sam sa mnogo strana, dosta ljudi izašlo da pomogne. Tad kada se zapalio džim. I to ljudi od kojih je možda i najmanje očekivao. Ti znaš najbolje priču, ja znam površno za to. U principu, organizovali su se i seminari neki humanitarni, sa svih strana su ljudi, koliko može, uletao je lovu i od prijatelja i ljudi koji su tu trenirali i mi svi iz kluba smo Eto, posle kažem, mi smo najgori, nismo najgori. Bili deo akcije, to dole, kad se spustiš u tu salu koja je izgorela, ono je bilo ko iz nekog horror filma, sve istopljeno visi, onako, moraš s maskama da uđeš dole. Čekaj, kako je to kad ste višli da spašavate nešto, a znate da od toga nema ništa? Pa, u principu, Jova je, koga znamo, bit će mu čudno da poveruje, ali dosta je onako osjećajan čovjek i on prođe samo ulicom tu da njemu srce mu se mora popije. Znači, izgubio 10 godina minimum. Pa, bukvalno. Otprilike. Tako da, u principu, kažem, dole morali smo s maskama da ulazimo do tih isparenja, ko zna šta,
se razboli čovjek, mislim. Ali u totalno mraku spuštamo dole svetlo, pa iznosimo, spašamo šta može. Tamo cigani samo čekaju odnose. Mislim, jebiva. Težak period baš za klub, ali eto, Ali evo, prošlo. I poslije toga završi u UFC-u u trenerskoj ulozi. Baš je iskušenje. Još da dobije tu američku vizu i da ih okači. Inače, Jovan nije išao, jer Jovan nijednom sobom nije išao u Ameriku, da. Nijednom mu nije stojao. A gde je bilo ovo gde si išao? Sve u Americi se borio, sve u Americi 2 puta je bilo u Abu Dhabiju. I jednom je bilo u Abu Dhabiju. Za vreme korone i trebalo je u Londonu da bude u početku, ali to isto zbog korone otkazano. Znači, generalno ti imaš i peh taj da ti ne stoji čovjek u kom ovoga najviše veruješ, ne stoji ti u princip. I ovaj meč nije dobio još vizu, tako? Pa sad čekamo, evo. Ali postoji velika verovatnoća da neće. Ja računam da neće dobiti. Da, generalno tebi to pa bude ne da pravi tako neko... računaš, pa da bude lepše. Ako bi išlo super, to mi je plus, Naravno, ali... Pa generalno, znači, ti se konstantno boriš sa jednim deficitom, da kažem, ne da kažem deficit, hendikep u stvari ozbiljan, mislim, meni trener mnogo znači. Ne, znači, tu nema šta... I Ruđe je mnogo trener značio, šta god mu kaže, on rodi kontra. Pa, da, što se tiče saveta, ali ne radi se samo o savetu. Meni je mnogo bitnije da je pored tebe neko ko sad sve to individualno jebi ga. Ti u pojedinim momentima, kako se bliži meč, ti se sve više i više usereš i nije ti ni do čega, znaš. U tim momentima je jako važno da je pored tebe, da je pored mene neko ko veruje više od mene u to i onda te on digne, znaš. Sad je problem kad nemaš nekog. Mislim, to ljudi ni ne znaju i o tome se ne priča, da je upravo ta veza, možda i najjača veza u celom MMA-u, između trenera i borca ili borca i nekog starijeg borca koji je to... Jel osjećaš to? Sad sam se setio. Ajde, pa reci. Šta je tebi rekao trener kad ti je vidio protivnika nekog? Ajde, direktno u centar. Ajde, neću da kažem koji je, ali ga poštujem stvarno. Molim vas, uperite nam pijom u Dragana. Kaže, video sam kako se zagreva. Ima dobro rvanje. Ljubičasti pojas. Brown pojas. Bolje u stand-up. Pobedit ćeš ga, nema veze. A ja idu ovako... Ne bio ti ja u koži. Ali ne, to se samo šalio. Posle smo mi to sve prednje, zadnje. A čekaj, a Bellator, kako je prošao Bellator? Bellator je top. To je Bellator. A ne, nego eto, to je tvoj prvi meč i tvoj prvi poraz. Da, to je moj prvi poraz. Sva sreća pa je taj poraz došao, inače bi još uvek vjerojatno gulio tamo. Čekaj, današnja omladina ni ne zna da si ti bio ti rođa ste bili broj 1. Pa kako da znaju kad nema, kad su Bellator 34 ne postoji na internetu. Nema veze, ali hoću da kažem, vi ste bili tad najpoznatiji u regionu borci. Među 5 najpoznatijih boraca. Pazi što je zanimljivo. Što je on tamo doveden na klanje. Ali nije zaklan. Ali to je njega pratilo celu karijeru, da je on dovođen na klanje. Vide ga još on imao namjerno je to imao neku sliku koja ne liči ni na šta, neki dupli igra. Kada vidiš sliku, kažeš, otpišeš ga odmah, brate. Mislim da ne vređam nikog izbeglica iz Bosne, znači stvarno sećam se te slike, nos, mršav, nikakav. I šta se? Pa ništa, ajde slobodno, ajde ko će prvi. I kad počne meč, to je uvek tad im je malo jasnije. Kako si se ti izvini? Šta sam teo da ti kažem vezano za te meč? Pazi, otišli su tamo, ne znam koliko su putovali, jeo sendviče, pao im imunitet, dobio herpes. Šta je još bilo, brate? Bolje da ne pričaj dalje. Svirao sam klavir George Barnettu. Ne pričaj dalje. I na kraju izgura sa lokalnim favoritom, tamo neporoženim, koji je trebao da ga očisti. Tesno, na bodove, 3 runde klanja, brate, znači... A znaš što je zanimljivo, što u to vreme... Ali, samo još jedna stvar, to je taj meč. Svaki meč je klanica epskih razmera, bukvalno. I o tome niko ništa ne zna.
Ne Znaš znam. šta? Ali zato svi smo znaju ovde. da sam povraćao u trećoj rundi. To još obilazi internet. To još obilazi Mislim internet. da imam i sliku, screenshot sam lupio. A sad reci, kako si se ti osetio posle prvog poraza? Kako, ti si bio veliko ime, znači ja se sećam Gagi, Rođa, vi ste u regionu bili najveće imena, mislim. Kako taj moment? Ja sam otišao u Bellator sa 7-0 i prvi poraz kad sam dobio, meni iskreno nije me zanimao. Ja sam za sebe pobedio. I izgubio sam tamo ali ja sam bio ubeđen da sam ja pobedio. I ja tamo kad sam došao, šta, čovjek mi nije napravio štetu nikakvu, ja njemu zatvorio oba oka, šta, tu me nešto rušio dole. U naše vreme je bilo ko radi parket, to nije, da ne lajem. I šta ruši me dole i onda smo vidjeli šta je u stvari Amerika, da je rvanje, ali danas je već drugačije, danas je već 60% stand-upa i još uvek stojimo mi iza toga da samo ovi dole pusi rade. A u stvari oni imaju tešku zaleđinu rvanja i svega, pa zato ne mogu da dođu do podada, sve se slažem sad. A ova priča sad, nadoveži se, ti si neporažen kroz celu karijeru. Znači, amaterski neporažen u MMA savezu, bio si 10, koliko? 10-0? 10-0. 10-0 i ovde još 10. 10 ili 11-0? 10. 10-0. 20. Izvini, znaš li neki drugi broj 70? 10, kao dečko je 10. 20-0 skor. 20-0 skor. Sad, reci nam ovako, znači... Ma bre, ima problem i ova, 100%, bre, ljudi, bre, i ova problem. Nemoj i ovo da nam dira. Sad nam reci ovako, znači 10 amaterskih, 10 profi mečeva, dolazi taj moment, znači tate svi, znači znamo svih borci. Dragane. Stani, Dragane, nemoj više rakive. Ne po alkoholu. Svi te lupkaju po leđima, svi te hvale, svi su ti najbolji drugari, svi hoće da radi intervju, dešava se prvi poraz. Ajde nas malo provuci kroz... Ali duboko, nemoj ono sad kao, pa dobro, evo kao Gagi, kao nije meni ništa. Reci nam tačno taj moment kad si... Šta se dešava nakon poraza? Kako si se osetio u Hoćeš ja prvi da krenem? Pusti mene li ja. U slačionici, krenimo u slačionici. Pa evo, bukvalno kako je sudija prekinuo, nije mi bilo jasno što i bio sam začuđen u sekundi i onda sam skapirao, to je to i tu si smoren par sekundi i ništa. Posle toga, bukvalno, kao što je rekao, nisam mislio da će biti baš tako, kao izgubiš prvi put nakon toliko pobjeda vezanih i ne mogu da kažem da me sad nešto preterano to dotuklo, da me udarilo. Pritom imao sam i specifičnu situaciju u tim pripremama, neko novo iskustvo me pratilo kroz te pripreme i kad sve pogledam, više mi je to neka škola koju sam morao da prođem, jer opet niko koga ja znam nije imao iskustva s tim stvarima ili da me posavetuje i generalno... Mogu si mene pitaš, imam 5 poraza, šta me nisi pitao, ja bi ti objasnio sve oko poraza. Nula, je li ti bilo opterećenje ili ti je bila motiv? Nula mi je bila bukvalno neka želja da u tom trenutku mi je bilo kao neki, ko što sam imao taj neki dečački san da dođem do UFC-a, tako mi je bilo i da ostanem s tom nulom. Aha. Ali... Znači, bio je neka vrsta pritiska je postojala, sigurno. Ali pozitivnog, ne negativnog. Da, nije me ništa to opterećivalo preterano, samo mi je, bila mi je želja da to držim koliko god mogu, ako može i do kraja karijere možda. Dule, moram da ti ispričam, za mene prvi poraz kada sam izgubio u Beogradu posle tog Bellatora 2011. kada me udavio Tuta Bugarin. Bila je u našem klubu tad sprdnja, znaš, ko tapka, on je, znaš, te kada je smeš da tapkaš, to je bilo katastrofa. Znači, uči se bi, pa možda kažeš pička. Bi. I, brate, udavi mene Bugarin, suza u oku mome, ulazim ja u slačionicu, Limp, Vaso, to su sve moja braća, moja drugova, žargonski rečeno moja deca, plačem ja, plaču oni. Istina. Taj mi je poraz teško pao. Znači, i posle tog poraza... U stvari, to je tebi, ajde da kažemo, prvi poraz. Pa, što se mene tiče, za mene je to prvi poraz. Znači, izgubiš pred svojom publikom, izgubiš dobijen meč, jebi ga svaki meč koji, znaš, ja sam bio ubeđen da ja pobeđujem 100% da je meč i to je to. I dečko me udavi kao pile. Šta ćeš, ništa, nosi ga dalje, ajmo. Sad slećeš u Beograd.
da te čeka i dalje svi kao posle prve pobede u Dana White-u, posle prvog bonusa pobede u UFC-u, te čekaju svi, brate. Njih 100 ljudi, njih 100 te čekaju. To mi je ono i opterećenje neko, dođe 300 ljudi, sa meni glupo da sa 10 ono se pozdravim, treba još s ovim ostatkom, onda to je neko sve onako ko neki teret da kažeš, ali oni koji su bitni su došli ono svaki put. Znači, Da, ljudi što ne znaju da kad se izgubi u stvari, tu su samo oni koji su stvarno... Pa da, to je tako jednostavno, ali To je život, to je normalno. to je u svakoj sferi života, što je sad kaže Gagi. U principu, to me nešto ne dotiče, niti me opterećuje. Nisam ja ni od koga ni očekivao sad preterano da će doći ili da neće doći, jednostavno. Spomenuo si da si se susreo s nečim u toku priprema, celih tih pred taj prvi poraz. Šta je to bilo? Šta je to što neko novo iskustvo što si rekao da si imao? Ja sam prvu borbu radio 20. neki oktobar, čini mi se, i dobili smo borbu, dobili smo taj bonus, tu se oduševili, sve super. 50.000, ha? 50 G's. 50 G's, baby, 50 G's, a to znaju svi. Sad sam je kovertu tu. Dobro, molim vas, gledajte svoje posla, gospodine. I ništa, znači, Možda predstavljamo pričamo o imenu, dosadan je. Kad se ženiš? uskoro, nadam se. Uskoro, brate. Približi nas malo, bre. Pa nemamo ništa sad, zaručeno je što se mene tiče, verena je što se mene tiče, to je to sad, ovo je samo neka... Nema tu verena, treba ono, znaš. Biće i to. Pa to. Sve po redu. Nego se vratim na ovo. Stigao je taj novac i sad Jova mi kaže, vidi šta ćeš za porez, ja komad. Znači, ako kažemo, pošto svi znamo da je bonus 50.000, lupam gluposti, i sad dobija se bonus za pobedu, lupimo glupost, nekih 70.000 se dobija, procentualno koliko ide na porez. A to ljudi ne znaju uopšte, na primjer, te neke cifre. To sam ja sve saznao u vremenu posle toga. Ne postoji detaljno opisan zakon o porezivanju sportista, to jest MMA borca, da kažeš. I onda poreski inspektor kad dođe, on može proizvoljno da tumači tvoj slučaj i da ti kaže 50%, na primjer. Znači da ti izelenaš. Da, klasično zelenašenje. To bi ovi izdržaje mogli nešto da progledaju kroz prste. Da vas pitam, Prvo, za koga ste glasali? Ma što vam nisu uzeli 70% bezobraznici? Koliko si se ti vratio iz Bellatora? Ja sam u Bellatoru potpisao $5.000, vratio sam se sa 1.000, tu u stvari sa 700 eura. Kad smo prebacili 700 eura sam došao kući. Pa dobro, to mu dođe nekih 30, 20. U to vreme euro bio dosta jači. Jak je. A čekaj, znači, sad tebi je procentualno taj, koliko ti uzeo za takse? Procentualno 15, 20%, 30%? Za šta govoriš? Za ovdje što za sportiste si platio te takse? Znači, kažem, to je ta situacija bila, poreski inspektor može dođe, tumači kako on smatra treba i onda, na svu sreću, bliski prijatelji su advokati, Draško i Saša, pozdravljam ih ovim putem i oni su mi dosta su mi pomogli oko svega i spojili su me s tim nekim ljudima, sa poreskim savjetnicima koji su mi napravili... Dobro? Sve je plaćeno. Hapsite. Udri milicija! Svat tim ulazi. Osnovali su me kao preduzetnika, pogledali su... Zakon. Pogledali su šta se meni najviše isplati, da najmanje... Godišnje 6 miliona, ne možete mi ništa, prijatno. Nije, ja sam u PDV-u, brale, tako Ti si da. PDV-u? Samo s bonusom sam u PDV-u. Dobro, i na primjer, eto, uzeto ti je tu. Koliko generalno, znači, kad ti uzme i menadžer, Ma što bre ispituješ i čoveka trener, voli? pa da znaju gledalci Ma generalno, koji šišar? bitno je, ljudi ne znaju uopšte. Tebi ostane u startu ispod 50% od onoga što si kao zaradio. Znači, ako čovjek Evo da znaju gledalci. ništa. Sad je izađo par iz žepa. Znači, ti kad zaradiš 70.000, Pritom, ako radiš u Americi, evo, bar u Vegasu, odmah ti 30% skinu. i ako platiš trenera 10 i menadžera 20, ti ostaje ti 40%. Znači, i da milion uzimaš, Znači, ako tebi milion uzmeš, ide ostaje ti samo 400.000. Ma dobro, nije to loše, eto. A odmah da znamo da Dule zarađuje milione, da znate, nema da... Novi Audi.
Naravno. Jedva sam... Provalio da se diže ona glava, da super, tražio sam 3 minuta kako da upalim auto. Znači, malo pesimistička priča. Pa sad je malo bilo slovom pesimistički, a i malo da ljudi stvarno ne pričaju o tome, znaš. Generalno ja gledam ovo što vidim po podcastima, to je ono kao da zarađuju svi avioni, kamione, a stvarno je daleko od toga. Kao što bi neko možda Ali je naš pomislio. mentalitet, Dule, zaradiš 10.000, ponašaš se kao da zaradio 100 miliona, živela Srbija. Moram da priznam, kad si se vratio posle tog bonusa, bio si mnogo pametniji. Znači, odmah si pucao od pameti kad si imao 10.000, 23 su u džepu. Koliko je lova uticala uopšte na trening, na Nije uticala motive, lova, već, rekao sam, to je bilo u oktobru, završava se godina, ja moram to da sredim sve do kraja godine, jer moram platim porez. I onda smo zamolili ove iz UFC-a da ne uplaćuju bonus do nove godine, to je posle nove godine da uplate. Oni su rekli nema problema i pokušali smo da se osnujemo u rekordnom roku, a da bi se osnovao morao sam da imam sve ono šta i kako. I onda meni, na primjer, za te pripreme dan počinju u 7-8 ujutru, 2 treninga, sastanci sa poreskim savjetnikom, sa advokatom, ovim, onim, ceo dan jurcanje, ono nekad se desi proteinsku čokoladicu pojedem samo za ručak, bukvalno. Nisi imao problema da skitaš Da, kilaža, znači. kilaža lagana. Kilaža lagana. I verujem, tu, ja koji, znaš me ti, ja ne volim preterano ništa, onda se cimam ni da se smaram sa nekim. Kaže da ide samo na trening i kući da jede i da spava. Ne, pa to mi je ono... Znaš što me zanima? A koji ti je meč bio najteži? Je li ti bio teži meč neki mimo UFC-a ili UFC-u ti bio najteži meč? Contender Series. To ti je najteži meč bio? Za ulaz. A nikad ne bi rekao? Kako si ga odradio, nikad ne bi rekao. Prvi put da smo 3 runde radili i nema ni trenera, pritom u 3. rundi smo isto dali gas, protivnik mazga, Jeste li si ga... Pa nije bilo baš tako lagano, strvina je, i kasnije sam ga isreo ne mogu se sjetim da li je isto u Abu Dhabiju ili u Americi. Si mu rekao, ljubiš kurac, gospodine? Ne, ali nije isti čovjek s te borbe i tad kad sam ga vidio, kolika je Znači 105 kila ima. Ma dobro, životinja. Pritom on tamo u Kanadi živi u divljini, pratimo se na Instagramu, svako malo kači kako dere medveda, brate. Tako da... Ništa, sva sreća neće tražiti revanš, komu jebe mater. Mora da uđe prvo UFC da bi tražio revanš. Ali generalno se vratim na ovu priču. Nekako sam otišao na taj Fight Island gde sam doživao prvi poraz, bukvalno znao sam da tu neće, otišao sam tamo, neće me niko cimati, otišao sam maltene na odmor. I znam i posle borbe i sestra i devojka svi im živi pišu, kao nešto, dok si izlazio ka oktagonu, videli smo ti očima da nešto nije kako treba. A i meni je bilo nešto čudno, kao ujebote idem na meč. Da, bio si, ja sećam, te pripreme se ti došao i trenirao, sećaš se kad si radio se... došao uopšte. Da, pa možda i zbog tebe izgubio. Te došao ili za... Ne, tadi. Ne, za kontragard je došao, jeste, za ovo kad si izgubio prvi meč. Zato sam izgubio. Nemoj Dule. I jeste, tad si nešto bio odsutan, radio si, po mojem, sa moje tačke gledišta si bio baš, imao si sastanak ili posle treninga, dođeš, odradiš trening, pičiš na sastanak, Nisam ja tamo imao fokus nikakav, niti... Ja sam borbu krenuo manje više okej, koliko se sad i sećam, pogodim, izađem, udarim, izađem. Mislim da se ne sećaš dobro, Ne, te maca. Ne, u početku je prvih, ne znam, minut i po, možda 2 je bilo sve manje više okej. Da, se držiš i distancu. I Čak si i pogađao, bilo je... Pogađao sam i znam da sam, vežem 1, 2, 3, izađem, ne znam, iscimam, vidim podigo je ruke, vidim kukovi prazni, prošlo mi kroz glavu, lupam, uleti, ali nisam uletao. I kako mi odlutale malo misli, sedne udarac, ja na dupe ustajem, i sedne drugi, ja opet dupe ustajem. Sedne treći, ja u noge, ali tu prekinuše i jebi ga. To mi je opet škola neka, da znam za ubuduće i lupam kad, Negučić, Vuk, kad neko uđe, razumeš, posle mene, Lim. Neka master kategorija mora bude za ove. Master, 35+.
da opet mogu da posavetujem, da ga usmerim, da ne mora i on da ide tim trnovitim putem, već da ima neku ideju šta treba da radi. U principu, ta prva pobjeda me porazila u kasnijoj karijeri na neki način, ali opet to je sve Ja se tebe, Dule, sećam, ti si bio dete kad si krenuo prvi amaterski turnir. Radili smo u Šumicama taj turnir, ja i Rođe smo ga organizovali. Ti si bio mala beba koja je bila talentovana, skakutala. Bio je debel 100%. Ali je uvek imao noge, uvek je bio skakutao. Rekao, ko je evo ga i ova, nikad ne bi rekao, evo 10 godina kasnije, ti si u Vasioni, a ja sam u kosmonautskom modelu. Svakog petka, posle 9 nađite ga u kosmonautskom. Živa Dule. Kako to nema pravila, tako ima gomila nekih slučajeva, neko normalac par excellence, ne bi rekao nikad ništa, a kad uđe u meč proradi, napravi neko čudo. I neko ko je kao žešće zajeban kad uđe unutra, ispadne... Piju, piju. Da. Mislim, Duška, tebe i znaju svi kao čoveka koji na treningu realno, znači radiš mekano i lagano, znači totalno si drugačiji na meču. Kako imaš tu promenu? Da se desi, pošto si ti neverovatno mekan, ja kažem kad sparingujem s tobom, ja nastavim da ti imaš 95 kg. Ti bukvalno kao se spustiš na moju kategoriju s kilažom, pa ne osjećam te, iskreno. Trebao sam da budem u UFC-u, to sam teo da kažem. Ne, ali hoću da kažem da se spustiš, kao da se opustiš, da spustiš na moju snagu, da slobodno da kažem. Ne osjetim nikad da radiš na snagu samo. Ma Dule, ja sam sparingovao s tobom. Ti toliko... To je mekano, brate, toliko si mekan, toliko paziš, a ti se spremaš za meč. Ti trebaš da jedeš, po meni, trebaš da jedeš ljude. Či ko dođe da radiš za sebe. Kako u meču počneš da radiš kao ludak i budeš tvrd? U stvari znam, imaš gas, imaš turbodizel. I prebaciš na gas, turbodizel, Pa u principu na treningu gledam uvek da, normalno da izbegnem, da uđem u taj zamor i onda radim ili taman toliko koliko mi treba da postignem šta hoću ili da vidim da izvučem na tehniku šta mogu, jer tu se ne zamaram. A čekaj, na meču si radio si leđiski, na primjer meč Dana White Contender Series je bila tuča prava, kafanska, rokali ste se na žici. Ali imaš taj moment na treningu? Kako kad radim s nekim ko je nov, ko dođe tu na sparing ili nešto, ako vidim da zateže, onda zategnem i ja. Što si me prošli sparing udario jako u glavu? Što? Ajde sad kad pričaš da si tako lagano, Limp ima tendenciju da uleće glavom prethodne dve pripreme, uleti glavom u vilicu, povredim i vilicu. Da, hoće. Meni često uleće duri glavom u koleno isto, ja ne znam šta je s mojim kolenom. Znaš šta isto volim da uletim glavom u njegovu nogu, slučajno high kick i to volim. Tako da... Zato su mi noge i bangave. A povređene su mu noge. Zato ima probleme sa skočnim glavom. Ovaj glavom udara da stigne. Hoće i u koleno, i u nogu, i u glavu, i u... Čekaj, sad pričamo, mislim, šalno na stranu, ali ako je neko imao tvrdu glavu, to je gospodin s desne strane. Mislim... To jeste stvarno, što je? Ne, stvarno, evo, mislim... Mi znamo za priču, ja se sećam priče da ti možda nisi osetio da si uzdrman bio ikada u meču. Sećam se ja kad je jednom bio uzdrman. Ne, u meču nikada, ali se sećam na treningu jednom. Kad je jedan drug zamano, plus promaši, podlakticom ga opali ovako. Pazi, kakva banalnost. Znači, to nije udarac pesnicom, nego podlakticom. Kako me promašio podlakticom i okrzne ovako vrh glave. I meni hopov, rekao, stani. Znaš, sam pribroj nastavili. Pazi, kakva glupost je. Znači, nije udarac, nego je kres neki u glavu podlakticu. Dule, moram da te ispričam nešto. Prvi neki dan smo nešto, ja i Limp, moj kum, polemisali kako smo nekog... Nikad neću zaboraviti batine. Spremamo se, ja i Rođa smo jedan drugom bili sparing partneri u meču. I uvek smo umeli u isto vreme mečeve i tako smo to vamo tamo. I imali smo one promene, on meni mount, ja njemu vamo tamo i on meni sedne u mount i poliva. Ja ne mogu, nije mi dan, ne mogu. Nikad neću zaboraviti batine. On meni kaže, sad da izvinu gledaoci, kaže, radi pičko u stomak, a ja raširim ruke, a on u glavu, ja glavom u strunjač ovako. Znači on kad je udarao, nije imao da stane u glavu, nego nastavi kroz strunjač. Ja ovako gledam, znači, ljutio sam se, okrenuo sam, izašao sam iz slačionice, ma neću obrinaš. Sad on ima njegovu teoriju priče, da sam ja njega prvo šutno udario, to je sve laž.
Znaš kako me je prebio? I dan danas pamtim to i ne smijem da ga gledam u oči. Pazi, to je drugi deo priče. A prvi deo priče Uvod. ide... Šta, došle su one devojčice da gledaju trening kako se mi bijemo. Krene sparing. I Buraz, on se uozbilji 100%. I vidim I vidim ja odnođa u šalu Burazeru. Vidim prebiće me ko konja. Prvo, brate, stvarno ono, kad se ozbilji, brate, imaš samo rikverc, nema to šta. Double leg, idemo dole. Sad je krenuo da radim, neće se predaje, jebote. Udario ga kompleks, neće etapa. I tako, jebi ga. Ali znaš šta je zanimljivo? Mi smo ono dosta napredovali jer smo imali da guramo ono jedan drugog, kao partneri smo bili dobra ekipa. Jer ti nemaš nekog toliko blisko ko bi mogo non stop da te gura, barem ja vidim sa strane. Da li imaš nekog? Da. Ti imaš Stefana koji nije tvoja, Lim koja nije tvoja. Dobro, Stefan je skoro krupniji od mene, malo te... Stefan je malo debeo. Sad je malo debeo, Stefi. Stefan radi 77-38-4. Pa nema veze u principu. 90 od dvojice u stvari, da, to ima. Pa dobro, on dođe 8, 5, 6, 7. Da. Nije sad, bar ja mislim da nije prolazio 90, ali evo, Vuk je isto sad poprilično ozbiljan, evo, naš i ti, koliko je nezgodan. On je amater, sad jedan od ozbiljnijih amatera koji ulazi u profi vod. Vuk Lekić. Ozbiljan potencijal i... Zna ga rođe iz Saveza, da. Prošlogodišnji šampion amaterski MMA Saveza. Da ga sad izudaramo dok nije poznat. Nemoj, brate, iz Nadara. Dobar dečko, dobar dečko. Da, došao iz grčko-rimskog i u slobodnom stilu je sad, ja mislim, osvajao nešto. Šta je gdje bio, u Grčko ili u Rimsku? Aha. Grčko-rimskog. Oba. Tako da podižemo jedan drugom nivo. To je to. To je bitno i za klub da ima taj neki kontinuitet, da se trenira jednostavno tokom cele godine, da nije... A pored ove, koji su još treneri tu, ono... S kim treniraš? S kim treneri? Ko su ti treneri pored? Stand-up, probanje, parter, snaga? I ovaj u principu, ono, i za MMA, i za rvanje, i za... On ti je glavni trener. Glavni. Imaš još ko pomaže? Oko snage i kondicije trenutno mi pomaže Dušan Jazić. S njim smo počeli sad pripreme. A ko je to? Ja ne znam, ja se izvinjam, ne znam stvarno. Novi, mislim, generalno... Trenira jiu-jitsu kod nas, ali je student generacije bio na DIF-u i ono, sad je trener, onako lep. Pa jaki. Jaki, kao... Strvina. Strvina. I zna parter ga. Ali u principu sad smo krenuli tu neku saradnju i on je sprema fizički i kondicijno. Ali ti si generalno, ono, kardio uvek ima odličan. Pa kažem... Kad ti nisi zakazao zbog kardija? Pa nisam, malo pre sam rekao, uvek se trudim da ne uradim nešto što mogu sa lupam. 30% da ne uložim 70% sebe, nego da, ono, da se štekam gde mogu. I da radi tehnički. I da probam, ono, to mi je uvek i u sparingu nekako najmilije. Ajde, moram te pokažem kako udaraš pescu u glavu. Kome postavi glavu? Ajde, Ne, ja njega udaram glavom u pesnicu. To mi je nekako najslađe, ono, ljudi obično... Izvini, mogu si mi žedraki, molim. Hoćeš ja? Ne, ja ću. UFC borac, čast da bude da ti sipaj. Obično ljudi, ono, najviše vole, ono, highlight im je treninga, kampa, čega već, borbe, ono, da nokautiraju, da završe. Meni je najdraže nekako kad osjetim da sam slomio sparing partnera, da sam ga izmorio, da zna i sloba. Bukvalno nateraš ga da odustane. To je nekako najbolje osjećaj. Sad opet to treba, to je nadmudrivanje veliko, ono, uradit ću ja njemu to jednom, 2 put, 3 put, 4. put će onda izvali foru, pa će on mene da kontrira, pa ću ja tu da riknem da bi se izvadio i tako, ono, to je proces jedan koji traje godinama, gde ti napreduješ u stvari. Sad, zna, iz gornje pozicije, iz polugarda, ne možeš ga pomeriš, pre sam ga prevrtao. Da, sad sam naučio jada. Tako da... A u stvari to jeste tebi jedna od jačih situacija gde ti se i podlačiš i radiš tvoje tornado svipove. Sad neko ko se malo više razume zna šta je tornado, ali i meni je bila nepoznanica. Tornado? Meni je samo poznata 69, kao što se mene tiče.
Ali ne volim i ne sjećam je se rado. Misliš, pozicija jaja na oko? A ja, fuj! Vi bre MMA borci ste katastrofa. Nama konobarima do jaja. E sad, znaš šta sam teo da ti pitam? Ovako, evo, imamo Negučića. Stefan Negucić, isti sličan put kao ti, jel tako? Imao je poraz 1 u amaterskom i to je bilo nešto, po mom mišljenju, malo ranije preklinut. Tako je amaterizam, nije bre, bitno. Stefija, ja mislim, ugasio neko na amaterskom, kad sam ja bio. Ne, bio je klecno, ali je ustao odmah, tako bilo. Strahinja Đurić, to je bilo finale. Ko je Strahinja Đurić? Iz Sekutora jedan dečko. On mi je bio kroz celu amatersku i možda On početak. je stariji nešto bio, tako? Da, i kroz maltene početak profi karijere, glavni sparring partner. Dešavalo se, dođemo, tad nije bilo ljudi na treningu, jebi ga, dođemo na trening, Jova, Straja i ja. Da. Ne, nego što sam teo da kažem, eto imamo čoveka koji ima isti put ko ti i sad u profi meču ima koliko ima? 12-0. Subjektivni osjećaj 15, dobro? 12-0. I reci mi sad, kako se zove, zato smo mi najviše pokrenuli celu ovu priču MMA, kako se zove? Institut. MMA institut. Šta se dešava, na primjer, realno Negučić je 12-0 neporažen, zašto ne dobije prostor? Šta se dešava? Atraktivne, jesu mu sve završnice, ne, 11 završnica, od 12 mečeva 11 završnica. Da, većinom su sve prekidi. Ne priča se nešto mnogo o njemu, a svi znamo da je veliki radnik. Završava mečeve, atraktivan. Vidi da je to on takav kakav je bio generacija Peleta, Miljana i tako dalje. On bi bio, brate, prešišao bi njih, jebote. Sa tim performansom. Da. Znači, šta misliš, tvoje neko mišljenje onako, šta je problem? Ne mislim da je problem u Stefi, nego zašto se ne dobija, da kažemo, pažnja, kao i kod tebe, što mi generalno mislimo da bi ti trebao da budeš jedan od glavnih predstavnika MMA sporta u Srbiji. Ne kažem ja daleko od toga, ti si, da kažem, iz Srbije ušao u UFC. Ti nikad nisi išao u Ameriku da treniraš, nikad nisi išao, ne znam, u neku drugu državu, nego direktno iz svog džima u Srbiji, kao mali debeljuca, samo da kažemo, sa tekvonda, nećemo se vređamo, si došao do UFC-a. Uhvatim u tu ruku. Tako je generalno, tako je i Stefi isto došao, negde je zapel. Šta misliš da je problem? Pa nije sad to, da kažeš, zapelo, jednostavno, mislim, i Stef i ja smo slični u nekim stvarima. Ja da nisam u sportu, verovatno, ne znam ni da li bi imao Instagram i društvene mreže, nije mi to nekako i naporno da se baviš time posle ovih treninga i svega. Mislim da i on isto nije neki fan toga, niti nekako ne daje pažnju tome dovoljno. Ali definitivno to je nešto čemu treba se posveti pažnja, jer opet kad postaneš ime, kad lupam dođeš u UFC ili kad si najveći prospekt u Srbiji, kao i on što je u ovom trenutku i očekuje se da će doći u UFC, svakog trena postaješ brend i moraš sebe da ubaciš u promet, jeviga, moraš da budeš na tim društvenim... To je odvratno zvučilo, promet, pa kao da je... Pa jeviga. For money. Laka žena. Easy woman. Morao da se, i... Ćao! Zgodne visoke priče! Nije, moraš da budeš na društvenim mrežama prisutan, na Instagramu, ne znam, Faceu, sad je manje više to opalo, ali ne znam, YouTubeu i... Glavni problem na tom nivou je ako nemaš naplatu, onda sve u vodu. Ti si jedini koji od toga može da živi generalno u ovom trenutku. Ali, na primjer, paradoksalna situacija je sa Negucićem, verovatno, jer on sa takvim skorom je borba ozbiljna i onda sami sebi dovodiš u neku situaciju smisla svega toga. A sigurno su svi borci na sličnom nivou u sličnim situacijama. Ja znam primer, mislim, i ti si pričao sa mnogim ljudima. Ja sam i živio u toj Americi, pa znam da dosta UFC boraca radi.
Što ljudi ne znaju. Dosta radi drugi posao. I bore se u UFC-u. A, na primjer, većina, 95% gledalca nema pojma o tome, nego misle da oni sad žive raskalašan život. Kažem, još na to dodaj troškove u vezi poreza i svih ostalih stvari. Nije to toliko bajno koliko ljudi misle. Šta ćeš posle karijere, brate? Si razmišljao o tome? Pa, volao bi da nastavim nekim trenerskim životom, da Znači, ostaješ u ostao bi u sportu, sportu svakako. Odlično. Mislim da Treba nam trener, što više trener. puno košta. A priča o lakim ženama malo pre kao... Čuti, Limpe, ne možeš tako. Ubit će me žena. Priča čovjek kako se ženiti, pričaš o lake žene. Kad smo kod žene, koliko ti podršku znači u toku karijere? Kako ide cela ta priča? Pa Koliko te puta prebila što mene zanima? Jer te brani, podržava, strahuje, kako ide pa, to? normalno je da strahuje i da znam ja da njoj frka pred borbu i to, ali podrška 100%, nema. Sestra isto. Sestra isto, kako je da. to sa ženske te strane? Sa sestrine je to malo lošije, jer ona voli da se uključi, bar pre. Sad je dobila dete, pa nema toliko vremena, ali pre se uključi u prepiske na internetu, neko napiše loše, tako da... Loš izbor uvek. Sećam se, radio sam tad borbu, to mi je bio 3. meč, čini mi se, s nekim Bugarom. On tad 8-0, ja sam imao 2-0 i okači neku sliku iz borbe gde je sav krvav, napiše kao there will be blood, nešto. Šta ovaj piše? Sad ću ja da mu... I krenulo mu piše, samo što... Ja rekao, dobro, bre. To je razlika između sestre i brata. Uvek sestra više štiti brata. Pa jeste, ali nije pomogla ništa. Znaš koji sam tvoj meč gledao? Jedan od prvih koji mi se svideo. Sad ćeš mi ti reći s kim. Ne. Pa nije Tesla radio, di si radio? Kako nisam? Ispred Delte. Ma to je amaterski. Imali smo mi, bio je u areni neki koji su obećavali udarač vamo, tamo. Da. Neki je, šta ja znam, krenuo je da udara, šta ja znam, ti si ga bacio i ostao mu, ruka mu pozadi i ostala. Ja sam bio komentator, ja sam vidio to, a Igor Spada nije znao šta je komentator. Kako, odakle taj Haregoši jeba? Ti si tekvondista koji forsiraš stand-up, odakle je to judo bacanje sad odjedno? I to jako dobro izvedeno. Igraš igrice napred, nazad, L1, R2 i... U isto vreme i X. Da, to je period nakon što nam je izgorela sala i posle toga našli smo... Znao sam da si nasilan, znači nasilje. Nije. I prešao na judo, tako. Prva slobodna sala. Vratili smo se u staru salu, ali nismo mogli u onu koja je, pošto imaju iz više delova tamo u areni, ova jedna što je bila obložena i zidovi i stubovi, sve, ta je bila zauzeta. Mi smo dobili neku samo sa strunjačom dole. Znači, zidovi su goli potpuno. Tad nije ni bilo ljudi, pripreme sam radio sa rekreativcima, ljudima koji tu dolaze, Ali ideja je bila Jovina, ali tako beš? Da, Jova je pročito protivnika i video, ovaj se zaleće, klinč, ura. Jeste, vežbali ste. I samo smo to, bukvalno trening je bio čišćenje. Reci mi, kad kažeš Jova je pročitao, znači Jova gleda u karte ili u kuglu? Čekaj, kakav je što se tiče postavki taktika, jer mi tu mi ne znamo šta je to. Da se vratimo u kameno doba, brate, udaraju glavu dok ne odustane. Znači, Jova to postavi, skenira, postavi teoriju i to pije vodu. Pa evo, zna i Limp, on vidi, ima taj neki trenerski osjećaj, nazovi kako hoćeš, on možda zvuči glupo, ali... To je oko, da. Osjećaj neki ima jednostavno, evo, na treningu kaže dosta je... Osjećaj. Mislim da se taj osjećaj razvio najviše zbog tebe, jer si ti... Imao je on to i pre mene, ne znam, desi se... Da mogu da se zateži, jeste, to je istina. Ne samo to, nego jednostavno pročitate na treningu, vidi kilav si, kaže ti stani, ti ne stane, nastaviš da radi. Mogu ja još, on kaže, dobro, boli me. I ti se Đokat radi i desi se povreda u 99% slučaja. Bez zajebancije, glupo zvuči, ali stvarno je tako. Moraš da nam obećaš nešto. Kada sad pobediš ovu Maju,
da se vidimo ponovno, ali da dođeš sa ocem, sa ovim starcem. Sa ocem Jovanom. Otac Jovan, tako ga mi Sensei zovemo. Jovan. Sa Splinterom da nam dođeš obavezno u jednu emisiju. Da. Samo Jova voli rakiju, tako da nećeš moći ti da... Ima dole rakije Ne znam, samo da... za rat. Ja odmah da kažem da ne bude... A reci mi sad, Jao, znači dođemo 2 sata ranije. Jao, jel se sećaš ti kad smo mi? da li te je malo poremetilo, zabolalo ili da li ti je bilo krivo? Kad je Kamzat uleteo umjesto tebe na meč. Pošto je Kamzat zbog tvog, da kažemo što si propustio šansu, bukvalno napravio sebi ime. Možda tvoj put ne bi bio isti, daleko od toga. Ali Kamzat je te nedelje pobedio i onda ostaje još jednu nedelju i pobedio sljedeći meč. Znači on je bukvalno u 14 dana uzeo tvoje mesto i napravio sebi ime. Da li si nekad razmišljao o tome Da li si kako... nekad skidao na 7784 kao Kamzat? To ćeš da kažeš? Ne, to ne. Nije mi žao što je on uleteo. Žao mi je normalno zbog situacije da sam im bio pozitivan, iako mislim da je test bio... Aha, test, izvini. Jel misliš da bi imao i ti taj put? Misliš da bi se to desilo i tebi ili misliš da bi bilo drugačije? Pa nije on i ova da misli da gata, Limpe, pobogu više. Taj prvi meč sam trebao raditi sa Pitolom baš. Sa Pitolom? A da, to je... To jest ne, izvini, greška. Trebao sam da radim sa ovim... Kitolom? Bez loma. Kako se... Odvratan se kruga. Kako se zove, stavimo... Trebao sam u Londonu radim s njim, onaj... Englez. Da, znam. John Phillips. Da, John Phillips. Gary Tyson. Da, i s njim je radio Kamzat, pobedio ga je. I onda sam sljedeću borbu trebao radim s Pitolom, a ispoje pa je uletao Diquan, Townsend, ali nebitno, u principu, u Londonu sam trebao radim u martu, zbog korone otkazano, u junu ili julu sam trebao da radim opet s njim na Fight Islandu i ono... Mislim, generalno tebi ne bi moglo se potrefi da imaš i drugi meč, jer je drugi meč bio u 7-7, je li tako? Bio je sa Philipsom prvo u 8-4, pa je skinuo na 7-7 sljedeće nedelje. Ali može da se odseče noga i može on 7-7 da radi. Pa ne može ni noga, ima ovu drugu veliku. Onda bi upao 70. Ali generalno... Jao, što mi se pije. Kad će Jova da dođe, brate? Koji? 23. smo rekli, 4. koji? 23. pa da. Meč je 21. inače da najme svima. Ja sedim ovdje od 21. i čekam. Jel si prelims ili si main card? Nemaš pojma još. Jel izašao još je fight card? Mislim da je glavna borba trebala da bude Gustafsson i Rottwell, ali je Rottwell ispao. I sad su valjda Holly Holm i još neka devojka. Tako da oni rade glavnu borbu večeri. Čekaj, ali ovo nije prvi put da radiš devojke main event? Ono sam uzeo kad su one radile. Pa da. Znači, Bog. Tako je. Holly Holm je Italija. Taj Gustafsson, ako nema protivnika, mogu ja kuma da pošalje. Može on da trpi. Možeš ti kume, ti si vizao u Kategorija. Ti si kategorija, da, on je sad teška. Ja vozim bager sad. Bagerista. Tako da, ne znam, sad sam odlutali su, mislim, ne znam šta smo pričali. Ništa, pričali smo... Pa nešto o seksu. Ne, pričali smo o tome da li je prvi put... Čekaj, mislim, možeš kume da povedeš i tu temu, za to si doktor, kume. Nisam ja ginekolog, kume, ja sam bagerista. Ali može da pogleda. Sad si bez ovoga. Da, pričali smo za ovog Kamzata, da. Nije mi žao što je napravio uspeh, on uvek izrekao nekom sprkne, nekom svane, ali... Da, nema se i potrefilo, sve ne bi ti mogli... Namestile su se kockice, jednostavno, ali teško mi je bilo što očekuješ, ideš, treba letimaš malo, zove me i ova, pošto njemu su stigli rezultati, malte mislim da je možda i zaplako čak, kaže, ja negativan, a ti si pozitivan. I on kao rekao, pa šta to znači, ne znamo, to je početak. Rekao, jel možemo da idemo? Ako ne možeš da ideš. Imali smo let, ne znam, par dana od toga, nije sad tu moglo... To je prvi put da je bila opcija da si ti pozitivan, a Jova negativan. Uvek je Jova negativan, ti pozitivan. Misliš, i ovo je pozitivno, ali negativan. Kako je bilo u Japanu? Ta avantura cela. Lepo iskustvo. To 2 meča pred UFC, ali tako? Imao si to, posle toga je Dana White. Ne, to pa sam radio... Pa si radio s Pereirom i posle toga je Dana White. Kakav je ceo taj japanski pristup u odnosu na ovaj zapad?
Baš je zanimljivo. Ono, lepo iskustvo, nema šta. Si bio u nekoj javnoj kući tamo? Ali i ovo su napadali sa svih strana, bez zajemancije. Jao, je li ovo samo u Japan da ode da vidi Ali to je sigurno ono bilo, znaš, dođu od sve su Japanke sitaju i to, urno su kome, Lubi. Jao, napako neka tema što me zanima. Idu tablu ovako i sad, ne znam, u jenima piše, ono, možeš otprilike po jenima da vidiš. Tipa 2000 jena je kod 2000 dinara, ono, isto kod dinara. Ja, znači ja sam tamo. Ono, tako, super iskustvo. ono sceni i kvaliteta je... A vidiš šta je zanimljivo? Limp nam nikad nije pričao o tome, ja bili tamo. Bio si u Vidiš da Japanu? ja pričam japanski. Da je ovo držao tamo 2000 jena. Ja sam kume bio 3000, da znaš. Nisam bio low budget. Nisam bio low budget. Ne, ali ovako, kao grad, ono, malo što smo uspeli da si u vidimo. Tokiju bio, tako? Tokio, da. To je glavni grad Kine. Neko iznenađenje koje nismo očekivali, prevruće, znači, nerealno. A u koje doba godine ste bili, šta je to bilo? Pa leto, ja mislim, neki jun. Čudo leti da bude vruće, mam. Ne, ali toliko vruće, bukvalno, ono, imaju razglase na zgradama i svako jutro, ono, obaveštenje, ono, kao upozorenje ne izlazi ako ne moraš. Skinite se goli, pa ko šta voli. Čekaj, a inače kao betonski golubarnik, znači sve su zgrade. Ko da si u radijatoru, bukvalno. Pa to, zato je i toliko vruće. I, ono, Jehova samo što nije kolabirao mučenik. Još ja, ono, Čudo je, evo ti Jovan stavi... sa 60 i nešto Zato godina. su njemu zabranili Ameriku, 100%. Ne, ja stavio vodu u zamrzivač, nego smo otišli i sad, ono, otpustili nas iz hotela taj posljednji dan i, ne znam, do leta imamo ceo dan, ono, tamo šetamo se, rekao, si ponao vodu? Jesam, boli me kurac, šta će mi, ba... I trebali šetamo do menjačnice da razmenimo, pošto nismo mogli u evrima, nego moraš razmeniš u jene, pa onda... I... Kako ćeš da karaš, ne možeš u evrima. Izvijek, znaš šta me zanima, brate? Ova današnja, jebi ga, ajde, ja i Rođa, to vreme kad smo bili, posle nas, 3, 4, 5 godina, počeli su svi da nose muzika, ovo ono, ulaze u svoj trip, ovo ono. Ja kad sam se spremao pred meč, meni je bila takva katastrofa u glavi. Kakva muzika, kakve pičke materine, daj bre da se pobijem, da završim to i da idem kući. Kakav je tebi, jel ti imaš muziku, jel to tebe nešto vraća? Ne. To smo kontrast neki videli, taj CFL kad smo radili to, kad sam radio s tim Gruzinom, kad sam mu ruku polomio. Ja sam ga zvao Gagašvili sve vreme, pa sam bio komentator. Šota Gvasalija, ovaj govori Gagašvili sve. Kreten. I sad, to je bio i kickbox event i MMA. I sad u slačionici su bili ovi Sinđelića, svi, ne znam ko je radio tad, Grozdanić, Marina. Svi. Pa ti si bio u publici, drao si se, Negučić. Negučić je isto bio s nama, ja mislim, u slačionici. Sad pogledaš ono na njih, ono sve mrka, ono, fokuseri, pršte, ono, ne bože se nasmeje neko. Imaju neki svoj fazon, očigledno. Ono, i ja sedimo i sprdamo se, jednostavno, uvijek smo opušteni i znam... Mi recimo, kad je bilo to naše vreme, nas dvojica kad radimo meč, ko se uozbilji malo da on od nas uzme fokus, dobio ili prstenac ili ga zajebavamo, nije bilo to ono kao muzika, ono da se isključiš sam. Sad ova današnja, svi, ne neko, već svi su uđu u neki svoj fokus i, znaš, ja to... Svako ima nešto što mu odgovara, očigledno, ili su videli nekog pa onda kopiraju. Da se nadogradim na ovo, ja tačno znam ono što smo se prozivali kao će ovaj usere od batina sad. I iskreno da ti kažem, to nigde u svetu nema i meni... Zato smo mi najjači. Da. Meni, na primer, posle kad sam otišao preko i trenirao, meni uopšte nije odgovarala taj vid sprdnje. A zato što se ti modernizao i tebi, recimo, kada muškarac uhvati za dupe, tebi je okej. A kod nas odmah ono kao... Meni je to cool. Meni je to cool. Šala na stranu, ali ne, stvarno. Meni je, na primjer, više, kad mi se bandažiraju ruke, ja ulazim u fokus i razmišljam samo o meču i samo meč provodim kroz glavu. Jel imaš i ti to ili ti je sprnja do samog ulaska? Nije sad da neko ne pomisli, nije to sprdnja kao ja se... Jel imaš taj kao mentalni fokus u zadnjih sat vremena, 45 minuta, pola sata, pred ulazak? Bukvalno ono, ko što sad pričamo, tako pričam i tamo, samo normalno zagrevam se, pa možda nešto na kontu toga, na kontu borbe. Možda da probamo mi rođemo u uglu, da vidimo kako bi ti mi stajali u uglu
Jel Ti imate slabo piješ tu vize? vodu, brate. Evo, pola, eto mi. Dirakiju ne piješ, nisi borac. A ja sam pogled na borca bio. Znači, da ponovimo ovako. Meč je 21. maj. 21. maja? Ja se ženim 22. maja. Jo, znači ti ćeš da mi doneseš pobedu, to je to. Ček, samo jedno pitanje. 4 dece imaš, kako se ženiš? Pa, Opa. sa istom ženom. Ja sam prvo vidio da ona to može, kad ona to može, onda je rekla, gospodine, nikad se neću vidjeti za tebe, vidjet ćeš da hoćeš. 21. maj, Las Vegas, je li tako? Vegas. Vegas, UFC Apex i to je to. Ništa, dajemo ljudima da podrže, da kupe pay-per-view. Jel ti dinar nećeš dobiti od toga? Pirate Bay. Neće Duško dobiti dinar od toga, ali da ga gledamo, da ga pratimo, da počnemo pratimo stvarno borce. Ma nemoj da ga pratite, on je u UFC-u. Ko prati UFC? Da, kada ta indijanska liga, mislim. I ništa, dogovorili smo za sljedeće, mislim, propratit ćemo šta se dešava, tako? Ko ti je bio omiljeni borac kad si bio mali? Pa Olimpija, Si imao nekog uzore, si išao, a nemoj da lažeš. Fedor mi je bio ono nekako, svima ja mislim, on mi je bio ono, i kad gledaš, ono, kad ulazi u borbu i kad... Znaš da se znamo da ti kažeš ti si bio Gagi. Daj flašica. Daj flašu, to je to, daj da privodimo kraju, daj da privodimo kraju, da nastavimo sa žurkove. Znate, drago mi bilo što smo te ugostili u našem prvom MMA institutu. Znači, MMA institucija, ne prostitucija. Molim tu, ozbilji se, Dule. Zbog limpa pitamo. Institut, MMA institut, stvarno nismo ni mogli boljeg... Bolji naziv. Ne bolji naziv, nego boljeg gosta da ukustimo trenutno, to je to što Srbija ima. Koji gost, bre, to je naš brat. Zvaćemo naravno sve, sad idemo po talonu, ali hvala ti. Ne, zovemo oca Jovana u sledeću... Mora se završi meč. I onda zovemo Splintera, Michelangela i da napravimo jednu emisiju, ali o drugim temama pričamo. Evo sad smo... Pola 12 je Dule zeva, mora da spava. Moramo da završamo. Ne, ide sad na sparing, sad će da ga usiru. Sad ću kažem i ovi, nije mi dobro. Hvala ti, drago mi je što si bio. Hvala ti puno što si bio. Hvala vama ljudi što ste me ugostili. Želim vam puno uspeha i to je bilo. Ti ćeš nam dati katapult kao ja sam sebi.